Zdravo ljudi, današnji video jeste ponovo onaj koji se nadovezuje na prošli na mom kanalu koji radim zajedno sa knjiškom damom. U pitanju je akcija da tokom jula i mjeseca avgusta izaberemo knjigu čiju ćemo recenziju uraditi, ona na svom blogu, ja na svom YouTube kanalu. I ovog mjeseca, to jest avgusta, u pitanju je bila knjiga If I Stay. Sigurna sam da ste mnogi upoznati sa filmom, s obzirom da je film bio baš popularan jedno vrijeme i sećam se da sam ga baš davno gledala, međutim tek sam sad u ovom trenutku zapravo i uzela da pročitam knjigu. Ono što mogu da kažem jeste pre svega ta uporedba, dakle da jednostavno ništa me nije razočaralo. I film i knjiga jesu upravo ono što treba da budu i prenijeli su upravo ono što treba da prenesu. Zapravo to me i čak iznenadilo, s obzirom da se knjiga ispostavila kraće nego što sam mislila da će biti. Svakako, pročitala sam je na engleskom, ne znam ni da li postoji naše izdanje, o tome bih mogla da se informišem, ali svakako, pročitala sam je na engleskom i daleko od toga da je predstavljala neki bogapite kakav izazov. Mislim da čak i za osobe koje manje poznaju engleski da je ova knjiga odlična za vežbu i da svakako neće uništavati samopouzdanje nekome ko želi da razume jezik i ko želi da čita knjige na engleskom jeziku. Što se tiče toga, to je bilo super. S druge strane, o čemu se radi? Dakle, u pitanju je isečak iz Mijinog života. Dakle, Mija živi sa svojim bratom i roditeljima i jednog dana kada je padao sneg, oni su svi doživjeli saobraćajnu nesreću. Roditelji su odmah umrli, a Mija u bolnici, ona zapravo ulazi u to neko stanje između života i smrti. Zapravo je ona opisana kao neko ko sa strane, dakle, posmatra svoje telo i ono što se trenutno dešava i zapravo kao neko ko vrši neku retrospekciju, dakle, prosto seća se svojih postupaka, svojih uspona i padova i zapravo čitava knjiga jeste odlučivanje da će ona da ide ili će da ostane. Zato se knjiga zove If I Stay. Naravno, u svemu tome postoji neka paralelna ljubavna priča koja je svakako pripomogla čitavoj ovoj situaciji. Mija kao lik je meni zaista bila fenomenalna i prosto to je život jedne mlade devojke koji ne može da bude za neostajanje. Tako da sam se ponekad pitala zašto je uopšte ta tema i pokrenuta u svemu ovome, ali na neki jako lijep način ipak knjiga nam govori šta je to što nas zapravo održava u životu, šta nas zapravo natera da ostanemo. Odgovor na to su, ne znam, ljubav prema drugoj osobi, ljubav prema onome što radite, ljubav, ne znam, prema samom danu i činjenici da ste se probudili i u momentu kada shvatite zapravo koliko je to lepo i koliko smo zapravo srećni što možemo da kažemo da to jednostavno imamo i da nam je to tek tako i dato, ne postoji razlog u tom slučaju da idemo. Što se tiče stila pisanja, i bit ću kratka oko čitave ove recenzije, stil pisanja je bio poprilično lagan, to sam rekla, doduše ne mogu toliko sad verno da to ocenim na osnovu toga što sam čitala knjigu na stranom jeziku, pa sad ne mogu da kažem kako bi ona prijanjala na srpskom, ali svakako daleko od toga da je bila neki preveliki izazov. Ovaj put sam zadovoljnija izborom koji smo ja i devojka sa ovog bloga napravile. Prosto možda mi je ovo jednostavno više odgovaralo temperamentu ili jednostavno bilo više u skladu sa opštim raspoloženjem, opštim letnjim raspoloženjem i mislim da nekako dodatno doprinelo tome. Ja sam jedna od osoba koja zaista obožava film. U ovom slučaju više volim film od knjige, jedino iz razloga što je film toliko lepo predstavio knjigu da prosto se osjećate lepo kada sve to možete i da vidite. Naravno, dosta je uticalo na to što sam prvo gledala film iz razloga što sam prosto već dobila neku ideju o tome kako izgledaju likovi, kako će uopšte sve izgledati i onda prosto nije tu bilo nešto mnogo mesta za moju maštu, ali manje više to da li bi prvo pročitali knjigu ili, ne znam, prvo odgledali film, u trenutku dođe apsolutno i nebitno. Bitna je priča, bitna je njena poruka i meni se dopada tema kojom se ova knjiga bavi. Daleko
daleko od toga da sam se pokajala, svakome bih preporučila. Ovo je jedna od onih young adult knjiga koja je daleko od toga da se bavi nekim fiktivnim temama. Ovo su sasvim neke životne stvari o kojima svakodnevno razmišljamo, ali prosto će vam prikazati, eto, kako će ta mlada devojka razmišljati, da li će otići, da li će ostati, šta će biti ako ostane, šta neće biti ako ostane, i obrnuto. Čitava priča odaje jedan lep utisak. Daleko od toga da sam se razočarala ovaj put ili smorila, i zato želim da svakako preporučim vama. Naravno, nevjerojatno mi je drago što smo ja i devojka sa bloga ovo uradile. Prosto jedna lepa akcija, vidjet ćete, i ostavit ću vam link njene recenzije u opisu, i prosto vidjet ćete način na koji ona razmišlja, na način na koji ja razmišljam, iako smo mi tu bliske godinama. I prosto ćete moći da dobijete te dve perspektive, što je zapravo i bio naš cilj u svemu ovome. Sve što mogu da vam kažem jeste da mi je drago što ste odgledali ovaj video. Nadam se da ćete dati priliku ovoj knjizi, pa samim tim i filmu. Ne verujem da ćete se razočarati, i mislim da će vam zaista ulepšati jedno, onako, ne toliko više za ove koji idu u škole lenjo popodne, ali ono, svakako, sigurno sam da ćete naći vremena, s obzirom da su i film i knjiga relativno kratki, ali puni događaja, osjećanja, tako da će vam tih sat i po ili koliko već za knjigu bude bilo potrebno vremena proći dok si rekao keks. Vidimo se, ljudi, u sljedećem videoklipu. Ćao!